Mismo dec sa neba, oca nebeskog, sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Dušu i telo, srce maleno, da ga bićem celim, uistinu ljubimo. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Mi smo deca neba, oca nebeskog, na zemlji u telu hodimo, u duhu živimo. I Boga slavimo, njega molimo, za nebesko carstvo bitku bijemo. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Mi smo deca neba, oca nebeskog, sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Utehu i snagu, radost istinu, ljubav, veru, nadu, da on je uvek tu. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Poštovani gledaoci, dobar dan i Hristos Voskres. Moje ime je Saša Marić Radivojević, a vi gledate još jedno izdanje emisije Nedeljni zabavnik na kanalu televizije Mlava. Nalazimo se u porti crkve Svete velikomučenice Marine u Oreškovici, a meni je pripala velika čast i zadovoljstvo da danas razgovaram sa ocem Dejanom Đukićem, koji ovde služi od 2002. godine. Oče, dobar dan i Hristos Voskres. Dobar dan, vajstinu Voskres, dobro mi došli. Znamo da je Veliki petak najtužniji dan u godini, a nakon njega dolazi odmah i Vaskrs, koji je najradosniji dan. Pa hoćete da nam kažete tu neku povezanost i simboliku tih dana? Pa, prvo da krenemo od toga da je Vaskrs praznik nad praznicima i da Vaskrsenje Gospoda Isusa Hrista događaj koji uneo smisla u život ljudi i cele prirode. Te kad vidimo i kad saznamo šta znači smrt, nestajanje, gubitak, možemo shvatiti koliki je praznik uopšte Vaskrs. Pravoslavna crkva ima mnoge praznike, imamo svetiteljske, imamo bogorodičine praznike i razne praznike, ali kažem, Vaskrs je praznik nad praznicima. Ipak, samo jedan je praznik nad praznicima i to je Vaskrs. Pobeda nad smrću je jedinstvena realnost u istoriji sveta. Samo je jedan to učinio, Gospod Hristos, i samo je jedan dan u godini koji je najveći od svih tih, a to je Vaskrs. Upravo u odnosu na Veliki petak, kada se tu osvrnemo, još bolje ćemo razumeti Vaskrs. Bog Otac stvaranjem sveta, uopšte stvara svet ni iz čega,
stvoriš i ga ne iše ga za sina svoga, koji, kažem, kasnije dolazi u istoriju, i stvorio čoveka kao krunu stvaranja, kao svega stvorenog, da bude sveštenik, da svu priroda, sva priroda preko čoveka dođu u jedinstvo sa Bogom, ali čovek je promašio taj cilj. I tu vidimo isto i prvi post, kada mu kaže sa ovog drveta poznanja dobra, nemojte da jedete jer možete da umrete, ništa tu nije ni Gospod slago. Ali čovek se okreće na drugu stranu, znači umjesto da prinese svet Bogu, da bude svešteni, da kroz njegove ruke sve to prođe, on prinosi tu prirodu sebi. I on postaje Bog. Samim tim mu se otvaraju oči i Adam, kada Gospod pita tamo Adame, gde si? Kaže, sakrio sam se. Pa što si se sakrio? Da nisi ti jeo drveta poznanja dobra i zla. Pa kaže, žena koju mi ti dade, ona me prevari, pa posle žena na zmiju i tako to, pa i sve to jedan na drugoga. Ali tim grehom, uopšte tim promašajem cilja, je ušla smrt u svet. I eto imamo taj problem smrti koji kroz generacije i generacije, znači ljudskoga roda, ne mogu da reše taj problem smrti. Jedina novina na zemlji je vaskrsli Hristos. I svojim vaskrsenjem je to pokazao. Gospod Isus Hristos nije morao da strada. On slobodno umire radi nas ljudi, radi našega spasenja na Veliki petak. On silazi u tamu smrti da bi tamo našao Adama, Evu, praroditelje naše koji su promašili inače cilj, i dao im rado života, uopšte, dao im je vaskrsenje, znači svim ljudima do Hrista uopšte. A radost vaskrsenja i uopšte smisao posta koji imamo sada trenutno i još postimo, pošto još nije Vaskrs. Sveta tajna pričeći, uopšte liturgija, to je smisao našeg života i uopšte to je centralni događaj koji je ostao na zemlji po Vaskrsenju Hristovom, kao blagodarnost za sva njegova dela i za Vaskrsenje njegovu uopšte. Kako je to i dobija svoj smisao, tako i Veliki petak, kada se osvrnemo na Vaskrs, dobija svoj smisao. Jer da nije Gospod postradao, znači Bog slobodno strada, znači nije mogao da ne postrada, ali slobodno da bi spasio čoveka od smrti i da bi smrt uništio. Jer on je svojom smrću, znači sišao u ad. Pošto je umro, sišao je u ad. Tri dana je bio u grobu i normalno, posle toga Duhom Svetim, Bog Otac ga vaskrsava. Duh Sveti je sadejstvujuća sila inače koja spaja, to jest most koji spaja prošlost i budućnost, sadašnjost, jer imamo u liturgiji jedan tekst tamo gde kaže, sećajući se, dakle, krsta, groba, tridnevnog vaskrsenja, uzlaska na nebesa, sedenja sa desne strane i drugog i slavnog dolaska. Uopšte, Gospod Isus Hristos i ulazi u svet nenasilno, preko predste Bogorodice. Vidite, na praznik blagovesti kaže tamo, i uopšte sa dejstvom Duha Svetoga, kada kaže presvetoj Bogorodici, kad se javio Arhangel Gavrilo i kada kaže da će da rodi Sina Božijeg, ona kaže, evo sluškinje Gospodnje. Ne pita, posle pita ona, kako? Jer kako ću ja to kad ne znam za muža? Kaže, Duh Sveti sići će na tebi, sila svevišnjeg oseniće, da i to što budeš ti rodila, to će biti sveto, to će biti Sin Božji. I ona kaže na to, evo sluškinje, ona kaže, da, Bogu. Inače, pramajka Eva je Bogu kazala ne, prinevši svet sebi, ili načinila sebi. Ali, Presveta Bogorodica i Gospod Isus Hristos kao novi Adam su ispunili to. I da znate da u poslednji dan, mi čekamo Gospoda inače, poslednji dan Vaskrsenja, kada bude bio poslednji dan, svi ćemo da dođemo u jedinstvo sa Bogom. Ljudi li moji,
Lepo ste to objasnili, a sada da vas pitam, zašto Vaskrs predstavlja radost? Pa, Vaskrsenje Hristovo je prvenstveno radostan praznik, zbog toga, kažem, to je to žestvo života nad smrću. Jedina novina na zemlji, zamislite ko to je mogo da da nekome život večni i uopšte da vaskrsne nekoga. Evo imamo i na Lazarevoj Suboti isto to, gde Gospod vaskrsava Lazara i ceo Jerusalim se tada skupio. Zašto se skupio? Da vidi čudo. Ko je to mogo da digne mrtvaca, osim jednoga Boga? I onda su oni poverovali u njega. Ali to i jeste znak. To je šta kaže Gospodu. I vas ću tako isto. Znači, kada je mogo Lazara, i mi ćemo da dobijemo vaskrsenje. Kada je mogo on, i to je u poslednji dan, znači da se mi radujemo tome. Jer moramo, svi moramo da prođemo, pošto smo rođeni, moramo kroz smrt da prođemo. To je naš problem. Ali Gospoda čekamo. I kao što kaže tamo u poslanici apostola Pavla, da ćemo svi, kaže, nemojte, kaže, da žalite kao oni koji nemaju nade, za onim usnulima, kada čovjek se upokoji, kada umre bukvalno, jer kaže, nemojte da žalite kao oni ostali koji nemaju nade, jer će sam Gospod na zapovest angela, kaže, sa trubom Božijom, sići sa neba, te će mrtvi vaskrsnuti prvo, znači prvo će mrtvi vaskrsnuti, a mi živi koji ostajemo do dolaska Gospodnje, znači do dolaska Gospodnje koji ostajemo, bit ćemo, kaže, uzneseni na nebesi u vazduhu susret Gospodu, i tako ćemo svakda sa Gospodom biti. Eto. I to je nešto, to je naša vera, inače, u osnovu svega čemu se nadamo je... I ta prosto radost koju... Radost, da. Jer ne možemo drugačije. To ko malo hoće da vidi, ko ima uši da čuje i da čuje, ko nema, šta da mu radimo? Ne možemo mi tu ništa da dodamo. Ko neće da veruje, on možeš, što kaže, mrtvaca tu da podigneš i ti, on će da kaže, ah, on je to. Neki, to je izveo neki trik tu. Ali nije bio trik. A isto, i Vaskrsenje Hristovo je garant da i mi možemo, kaže, pobediti smrt, ako smo u zajednici sa onim koji je već to učinio. Biti pak u zajednici sa Gospodom Isusom Hristom znači pričešćivati se njime neprekidno i uvek, sve dok nam on ne dođe, a obećao je da će da dođe na liturgiji, i, kažem, Sveta Evharistija inače ostala kao blagodarnost, gde mi smo aktivni učesnici, znači, živi članovi crkve. Zaspojanko pod jablano, mile moje drage, lepe moje crne oči, ogledajte na me, lepe moje crne oči, pogledajte na me. Pod jablanom zlatnom granom, mile moje drage, lepe moje crne oči, pogledajte na me, lepe moje crne oči, pogledajte na me. Ja otrgnu zlatnu granu, mile moje drage, lepe moje crne oči, pogledajte na me, lepe moje crne oči, pogledajte na me.
Veliki petak je dan kada domaćice ustaju u zoru i farbaju jaja. Hoćete nam reći koja je simbolika crvenih jaja? Znamo da se prvo obojeno crvenom bojom čuva i zove se čuvarkuća. Gde ga treba čuvati i zašto je bitno da farbamo jaja tog dana? Pa bitno je zbog toga što je uopšte jaje, crveno jaje je simbol. Zašto crveno? Znači simbol Hristove krvi, koju je nevino prolivene krvi za čoveka uopšte, za prirodu, za ceo svet. Je simbol uopšte vaskrsenja. Isto kao što iz jajeta rađa se novi život. To je isto, zbog toga se i farbaju jaje. Sad, da se farbaju na Veliki petak, na Veliki četvrtak, znači svako farba kad može i nema baš to određen dan kada se to farba. Važno da se ovo farbaju do Vaskrsa, da bi bila tu. Ali ta šarenolikost tih jaja, uopšte prvenstveno tih crvenih jaja, taj trud, ta ljubav koja se vidi, pokazuje nam to da jako je Veliki petak i Gospod je na krstu i mi bukvalno sastradavamo sa njim, prolazimo kroz to stradanje, onako možda psihološki samo, koje je malo upućeno u to, ali već tada vidimo predukus Vaskrsa. Već osjećamo tu radost Vaskrsenja. Jeste da će Gospoda postrada, ali mi se nadamo u Vaskrsenje i onda već osjećamo to i nemamo toliku notu baš na Veliki petak, nego znači na Vaskrsenje Hristovo kao praznik nad praznicima. Čuvar kuća, inače, to što naše domaćice ostave, naše bake su isto to ostavljale, poseća na onoga koji nas čuva na Vaskrslu Gospoda Isusa Hrista. I uopšte, što se tiče i posta, to moram isto da kažem, što se tiče posta, čovek celog života treba da posti. Ne mislim na odricanje samo od mrsne te hrane, nego uopšte post. Kad je post, Gospod nas poziva, znači zove nas u zajednicu. U stvari, Gospod nas svakog krštenog čoveka neprestano poziva u tu zajednicu, da budemo sa njim. Neprestano nas voli. Znači, Bog je, on voli ono što je stvorio. Ne bi dao svoj život da nas spasi od smrti. I stalno nas poziva. I svako prestupanje zapovesti. Neka mislim na neko mrtvo slovo na papiru, sad zapovest, pa to moramo tako strogo da poštujemo. Znači, svako mimoilaženje između naše volje i Božije volje je promašenog cilja. Adam da ne uzme jabuku. I to je cijela suština. Cijelog života moramo da se odričemo. Cijelog života. A nije samo post. Mi ljudi kod nas misle, eto sad, ne jede mrsnu hranu i eto ja postim, ja sam zadovoljio tamo uslov da se pričestim i da budem, eto. Ma nije baš tako. Znači moramo da postimo uvek, jer post je disciplina, inače u crkvi koja je propisana tu određene dane kad se posti uoči tih velikih praznika, uoči Božića, Vaskrsenja Hristovog, apostolski post, velikogospodinski post. Ali nije suština u tome da bi mi samo telesno postili, nego duhovno moramo da postimo, da uvek, znači, držimo dobre odnose sa našim bližnjima, komšijama, prijateljima, srodnicima, znači sa svakim čovekom. Da znate, kad čovek greši protiv drugog čoveka, najveći odgovor će da da zbog toga. Što reče pokojna mati Ilarija iz manastira Pokajnice, kaže, nemoj da jedete tuđu džigericu. Na to je mislila. Ako jedemo tuđu džigericu, džabe, možemo i da postimo ne znam koliko hoćemo. Ako grešimo protiv bližnjega, nemamo zajednicu sa njim, a u suštini jeste to, da budemo izmireni za svetu liturgiju, jer kad dođemo na liturgiju, mi moramo da budemo jedni pred Bogom. Da budemo jedno. Ne možemo, i ako smo u nesuglasju nekom, ne znam. Nismo dostojni da se pričestimo ako dođeš ti i tvoj brat sad ne pričate i dođete u crkvu i sad ja vas da pričestim. Kako da vas ja pričestim kad ti ne pričaš sa bratom? Kaže, kad želiš da odneseš dar crkvi, kaže, ti se izmiri sa bratom svojim da bi tvoj dar bio primljen tamo pred Bogom. Tako isto, moramo da živimo, da bismo mogli eto zajedno da učestvujemo u Euharistiji. Kogod nije u zajednici i istupa iz zajednice, znači narušuje tu
harmoniju uopšte crkve i svega toga. Da. A eto, rekli ste lepo o postu i o pričešću. A koliko je bitno da se ljudi i ispovede tokom tog čina, tokom samog posta? Pa malo pre sam baš napomenuo. Treba da vrši ispovest kada, ne samo tokom posta, već se vrši onda kada čovjek učini neko zlo prema svome rođaku, prijatelju, komši, poznaniku, bližnjem. Tada treba da priđe tom drugom čoveku i da ga iskreno iz srca zamoli za oproštaj i da iz sveg srca, znači, i oprosti i zamoli za oproštaj. Nije samo ustima, nego znači svim svojim bićem da vidi, da se to oseti. A ako to ne može da reši, onda mora da dođe kod sveštenika i onda tu mora možda i sveštenik tu da posreduje, jer kao onaj koji vodi zajednicu, on mora tu i da posreduje, on mora da brine za svoju decu. Pričali ste o postu i da ljudi treba da se ispovede, a koji je značaj svetog pričešća? Koji je pravi značaj? Pa sveto pričešće je najveći dar koji nam je Gospod ostavio. Mi smo se krstili da bismo se pričešćivali. To je oznaka Hrišćana, zato bi što češće trebalo se pričešćivati, najbolje bi bilo da se pričešćamo na svakoj liturgiji svake nedelje. Znači, da postimo, kad to crkva propisuje, kad se posti, da mrsimo kad se mrsi i da budemo pričasnici, znači, tele i krvi Hristove svake liturgije, kad se služi liturgije. Tako se onda istinski živi. Onda kažu neki, sad ja nisam dostojan da se pričestim. A kad sam ja dostojan da se pričestim? Nisam dostojan ni kad postim, nisam dostojan, uvek ima nešto, na mi fali nikad. Ja nisam dostojan ni savršen čovjek, pa sad savršen jedino u ličnosti Gospod Isus Hristos. Mi možemo da se ugledamo, ali ne možemo da budemo savršeni. Moramo da se trudimo i niko nije savršen, sve što je rođeno nije savršeno, jer je stvoren. I kako ćemo mi da budemo to dostojni i sad raspravljamo to dostojnosti i nedostojnosti, sada posti na vodi, ne znam ovako. Malo pre sam isto pomenuo i tu tuđu džigericu, nemojte da jedete tuđu džigericu. I najveći greh je protiv bližnjega svoga i sve posle to ide. Znači, kad ne voliš bližnjeg, ne voliš ni Boga. Kako možeš da voliš Boga koga nisi video i opipao, a da mržiš onoga koga svakog dana vidiš pored sebe? Tako je. Malo je to nelogično, ne možemo to da poredimo. Ali tako uči i naš vladika koji mene isto i ruku položio. I evo, kažem, ja u ime njegovo ovde služim i držim se toga. Jer, da znate, jedinstvo sa episkopom je veoma bitno. Episkop je ikona Hristova. Mi svi sveštenici služimo u ime episkopa. Inače, ovako mi sami za sebe ništa tu ne može. Bez njegovog blagoslova, bez uopšte, on nas rukopolaže kad primamo sveštenički čin i postavlja nas tu, eto, u ime njegovo da sprovodimo volju njegovu. A samim tim, sprovodeći volju episkopa, kao ikone Hrista u liturgiji, uopšte ikone Hristove na zemlji, mi se pokoravamo volji Božje. I to je veoma bitno. Jer ja bar to tako činim i vidim da nije loše, a sad svako će po savesti to da svoje i da odgovara za svoja dela. Neće niko da ostane tu, ne, ne. Što reče Sveta Matrona Moskovska, svaka će ovčica da bude obešena da za svoj repić. Korondi, dinje, dinje, dolom lubenic, nice, nice, dolom lubenice. A u sredu, pita me ružic, žice, žice, pita me ružice. Navadis, dise, momče neženjen,
Njeno, njeno, momčene ženjeno. Uhvatiš, tiše, tiše, momčene ženjen, njeno, njeno, momčene ženjeno. A kolika je svest kod meštana vašega i mog sela kada je pričešćivanje u pitanju? Pa tu se dosta toga promenilo. Kod nas u selu imamo one koji se pričešćuju svake nedelje, imamo one koji gledaju pa se čude. Po nekoj inerciji to rade, eto, valja se da se otposti nedelju dana i da se pričestimo, ne znam, Teodorova subota, preobraženje, velika gospojina. Inače, prisutna je tu svest kod nas. Ima dosta kod nas ljudi u selu, nije samo u selu, nego drže posta, a ne dolaze u crkvu. E, kod njih bi malo trebalo to da se promeni. Tu imamo dosta i starijih ljudi, oni kažu, pa ne možemo da stojimo u crkvi, pa ne možemo, ne znam, tako, ali ja sam zadovoljan što se toga tiče. Imamo svest o tome, ali imamo, kažem, i one koji su redovni na liturgijama, redovno se pričešćuju, dok su to malo, dok su to svarili, onako što ja kažem, umno, da bi došli do toga. I onda ih ja pitam, kako je sad? E pa sad je mnogo bolje. Jer inače, ako dođeš na liturgiju, a ne pričestiš se, ti si samo posmatraš to. Posmatraš kao kad dođeš u pozorište i gledaš predstavu sad. I to, ne učestvuješ u tome, pa valjda zbog toga i dođemo. Jer svaka molitva na svetoj liturgiji koju sveštenik čita je upućena na to da se mi pričešćujemo i da prizvani smo na to, pazimo svetinje svetima. Čim si kršten, ti si svet, imaš Duha Svetog. Tako je. I telo je hram Duha Svetog i to. Moramo da negujemo Duha Svetog u sebi. I nije to samo, jednostavno moramo da budemo živi udovi tela Hristova. Ne mrtvo rođeni hrišćani, nego živo rođeni. Znači, čovek ko se krstio, a nikad se nije pričestio, to je isto kao kad je odmah umro. Posle krštenja, kao majka kad rodi, crkva te rodi za novi život, sveto tajno krštenje, i dete odmah umre posle toga i eto. Ako nema, mora da sisa kod majke da bi živelo. Jer jedino to ti je prvi njegov predukus uopšte šta je spoljni svijet i uopšte šta je život. Znači mleko, no ne zna ništa drugo osim, i tako je vezano za majku, samo mleko. Da. Tako isto i hrišćani su vezani za crkvu i za telo Hristovo samo pričešće. I ako se mi ne pričešćujemo, mi bukvalno smo mrtvi. Kao što moramo da jedemo, znači moramo da budemo živi u tome. Ne možemo da, eto sad, ja nisam pristalica toga. Ima tu, pomisli malo i drugačije, ali dobro. Oni neka misle šta hoće, neka radi šta hoće. Ovako naš vladika uči i mislim da bi to trebalo da bude i to je tako. Šta ćemo mi? Vi se držite toga. Ali da znate, i on ima veliku ljubav za sve nas. Naš episkop ima za nas veliku ljubav. Da. Akatist svetoj Marini, tebi, hrabroj nevesti Hristovoj, koja si izabrana da neizrecivu slavu Božiju objaviš svim veličanstvenim stvorenjima, usrednu molitvu uznosimo i molimo te da pogledaš i na nas nedostojne i da nam pomogneš da se očistimo od greha, da duše vrlinama obložimo i da u Carstvo nebesko uđemo, kako bi mogli da kličemo: Raduj se, sveta velikomučenice Marina, razgori naša srca ognjem božanske ljubavi.
Znači, zadovoljni ste koliko Oreškovčani dolaze u crkvu? Pa, zadovoljan sam. Nemam tu šta ja da dodam ni da oduzmem. Ko dolazi, dolazi, ko ne dolazi, doći će, čekamo ga, tu je za nas. Naša crkvena zajednica je otvorena za svakoga. Kad kažem naša zajednica, mislim prvenstveno one koji dolaze u crkvu. Jer su mi oni tu, ne kažem da su mi prvi, najmiliji, ali imamo mi tu još, što reče Gospod, ovce koje iz drugog tora koje nisu i koje trebamo privesti, znači, pa sad. Ali u suštini, ugledaju se oni malo na nas, onda mere, sude, kao što tako pojedinima kažu, svi mogu da greše, ali ti ne smeš da grešiš, znači, on gleda u tebe i poštuje to, kaže, svi mogu da greše, ali ti ne smeš da grešiš. Da. I tu se vidi njihova vera, bez obzira koliko mi dolaze u crkvu ili ne dolaze. Tu samo malo oko crkvenosti, inače, naš narod je dosta pobožan, ali oko crkvenosti još malo. Dobro, mi smo počeli. Kod nas sveštenika, znate kako, jedni seju, drugi žanju, kao i kod apostola, kako kaže Gospod. Tamo za proroke i za, kaže apostolima, kaže oni posejaše, vin kaže u žetvu, u posao uđoste. Apostoli uđoše, tako isto. Moram da pomenem i oca Milana našeg isto, koji je pre mene, on je mnogo što šta tu posejao. Spomenuli ste oca Milana koji je ovde dugo bio. Šta ste od njega naučili kada ste došli? Pa naučio sam, eto, mi u školi učimo, kad nas tamo obučavaju, ja sam inače završio bogosloviju u Beogradu i uče nas oni tamo, onako teoretski to sve. Ali on, što se tiče tog praktičnog dela, ne znam, svega i svačega, to sam većinom od njega, on je bio sa mnom puni 10 godina, znači prisutan tu i kad se služilo i prikrštenjima i venčanjima i sahranama, tako da, bukvalno kao kad nikad nije otišao ovde. Moram i to da pomenem da je ovde bio 40 godina. Nisu male te godine, znači, za jednog čoveka. Inače, Oreškovica je poznata tome da ne menja sveštenike. Što znači da odlično radite svoj posao? Ili, pa može da se kaže, možda i ne radim odlično svoj posao, ali... Ne bih se složio. Šta znam, uvek može bolje to. Uvek bolje može. Eto, vi ste skoro 20 godina ovde. Pa skoro, ali može bolje. Ja stalno, vi kažete kad dođete kod nas ovde svi i kad dođu sa strane neki tamo, kažu svi, o, kako je vam ovde lepo, kako je to sve dobro. Ali ja gde god se okrenja vidim neke mane i nedostatke. Možda je to dobro, možda i nije, ali stalno je u neke primedbe, nije na svoj račun, nego uopšte može to bolje i uvek to kažem. I svima kaže može bolje. Jer moramo da radimo. Ako ne radimo, ništa. Moramo da radimo i da se Bogu molimo. A Gospod, kad radiš i moliš se, On ti trudi i nagradi. Kažete, moramo da radimo. Vi zaista dosta radite. Vaš dan ima i preko 24 sata. Znamo da se bavite pčelarstvom, proizvodite kozi sir, imate tržište. Kako postižete sve to? Pa moramo nešto da radimo, eto, kaže, ne možemo samo da se oslanimo na parohiju, na ljude. Vidite sad, i to je muka. Ipak moramo nekako, jeste tradicija inače da se sveštenik izdržava od naroda i to je kroz vekove tako, znači nije to nešto novo sad, pa sad. Ali moramo da doprinosimo nešto sami, da zaposlimo ruke. Zašto moramo da zaposlimo ruke? Kad zaposlimo ruke,
onda zaposlimo i um. Pa nemamo tu mnogo mesta da grešimo na neki način. Znači, samo zapošljen čovjek kaže dok on um, gdje volja rabota. E tako i kod mene. Tu treba napraviti čvrstu vezu među ruku i uma. Obavezno, znači, čovjek mora da radi, bez obzira, može on i da bude i profesor, on može da bude i lekar, može da bude, ne znam, ali on mora da radi. Znači, prvenstveno. Nema tu sedenja po ceo dan. Kad čovjek sedi ceo dan, to nije dobro. A ja inače, kažem, bavim se time, imamo te dodatne prihode, to. Kad, evo sad, na primjer, vidite u pandemiju i to sve, razumijem je i ljudski strah od ovog virusa i sve to. Ali prošle godine smo bili zatvoreni. Nismo, u parohiju nismo išli uopšte. A ja imam troje dece. Oni traže da jedu svakog dana, traže da se obuku, kao i svačija deca što traže. Znači mora se raditi. Šta ćemo mi da radimo? I sada meni nije bilo ti pčela, ne znam, ti koza, to time, svime čime se mi bavimo. Šta bismo mi radili? Tražimo pomoć, da idemo da prosimo, šta da radimo? Da. Ovako, hvala Gospodu kad nam je dao snagi i svi učestvujemo u tome. Znači, kod nas nismo tu samo da je to samo moj posao ili ne znam, svako ima svoje nešto tu koliko oni su, koliko mogu i koliko tu, ali svako doprinosi to, ne po nešto. Ali samo to da vam kažem, nama nikad nije dosadno. Mi imamo od jutra do mraka, terminisani smo, nemamo vremena ni da, ponekad ni da jedemo. Da. Ali zaista vi imate jednu divnu porodicu, imate divnu decu. Pa dobro, malo su nemirni, ali dobri su, moji su. Deca su to prosto, deca tako su. Da. Kako ste vi kao dete provodili Vaskrs? I imali razlike u praznovanju kada ste vi bili dečak i u proslavljanju Vaskrsa danas? Pa ima sad razlike zbog toga što sam ja sad sveštenik. Inače, kad sam ja bio mali, isto tako sa majkom, sa svojom starom bakom, mi smo tu farbali jaja. Pa ja sam se radao, znate vi kako je to radost, kad bez obzira, uopšte, prvo što sam ja volio da skupljam ta jaja, znači po dvorištu, kad dao sam svaka kokoška gde nosi. I kao mali, moja baka me čuvala i uhvati me za ruku i ajde sad dam jednu malu korpu i sad idemo od gnezda do gnezda. I skupljamo to. I zamislite kad dete, uopšte svako dete voli jaje. I kad vidi jaje, ono se rade. Zamislite kad se ta, šaraju ta jaja. Da. Koja je to travama, radost? To, tako, i to je, jednostavno, kažemo, osjeća se taj predukus Vaskrsa. Nedeljom posle, na Vaskrs smo išli u crkvu. Mada smo išli na groblje, to se sećam. To nije ispravno. Ali, šta ćeš? Vodili me tamo i to je dobro. Poželimo našim usnulima tamo. Hristos Voskrese, svakome kažemo, eto. Da i njima iz groba prosija svetlost Vaskrsenja Hristova. Uopšte bila je to radost. Pa smo eto tako učestvovali smo kao deca u spremanju Vaskrsa. Da se oko te trpeze, oko svega toga. Bilo je to lepo nekad, ali mnogo se tada sporije živelo. Dan je bio kao mesec, čini mi se. Nikad, svane se pa nikako da padne mrak. A sad, što ja kažem, čas, smrkne se, svane se, ode dan, smrkne se, svane se, one nedelja, mesec i vidite, što ja kažem, sad pogleda žito, ovako malo, sad se stiglo za žetvu. A znate koliko mu treba? 9 meseci mu treba, isto koliko čoveku treba na svijet da dođe, toliko i žitu treba od zrna do zrna. Vidite, jedno seme umre, a 100 struki rod donese, tako isto i Gospod. On je vaskrsao. I sa struki rod doneo. Doneo svetlost Vaskrsenja. Doneo nam život večni. I mnoge je Vaskrsao. I tada kada se uopšte desilo Vaskrsenje Hristovo, mnogi su ustali iz grobova i izašli, kažu, u Sveti grad. Da vide to. I onda je narod isto čudili su se. I zaista su poverali. Kažu, zaista ovo beše Sin Boži. Mnogi su tu događaji, kažem,
Ali, tek kada se sve to desilo, mnogi su uvideli šta su uradili. Ali to je ujedno možda i bilo dobro. Možda bi se naša istorija sveta drugačije završila da Hristos... Da je bilo nije, drugačije. Da je bilo drugačije. A ovako je moralo, znači da Sin Boži umre, da svojom smrću smrt uništi, da izvede prvorodne Adama i Evu iz Ada, da i svima ostalima do njega da život večni i unese svetlost vaskrsenja uopšte u njihove živote. Oče Dejane, ne bih da vam oduzimam još previše vremena, znam da sad od 17 sati treba održati večernju službu, vernici će doći, ali ja u svojoj emisiji imam rubriku na kraju emisije kada zamolim sagovornika da pošalje jednu poruku svim našim gledalcima. Koja bi to vaša poruka bila svim gledalcima televizije Mlava i Nedeljnog zabavnika? Pa, jedna lepa poruka. Izvolite. Da oprostimo jedni drugima i Bog će nam oprostiti. Nakon toga čistog srca dođemo u crkvu, da u domu Boga Oca proslavimo vaskrsenje Sina njegovog, Gospoda Isusa Hrista. I da se zajedno pozdravimo najlepšim rečima, Hristos voskrese, zaista voskrese. Ja ništa više ne bih dodao. Eto. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama i da vam Gospoda svako dobro, šta da kažem. Hvala vam. Najradosniji praznik Vaskrs uvek provodim u krugu svoje porodice. Tada smo svi na okupu, posvećeni jedni drugima u potpunosti i radujemo se tom prazniku. A šta za vas tačno predstavlja taj praznik? Praznik radosti, ljubavi, šarenila, praznik dobrog raspoloženja. Na Veliki petak uvek farbamo jaja, dođemo u crkvu, tu se osjećamo neki mir, Uskrs dočekamo se puno farbani jaja, onda dečica tucaju se i dolaze nam gosti, idemo u goste, nosimo jaja.
Vidite kako je Bog sve to uredio i na kraju svojim vaskrsenjem je pokazao, znači već na Veliki petak imamo predanost Vaskrsa. To radosnog praznika, to je to žesta života na srcu. I Bog je pokazao tu preveliku ljubav prema čoveku, sebe je unizio, znači da je postradao, a nama je ovdje na zemlji ostavio večno blagodarenje, karistice, karisto, znači blagodarnost, ostavio nam je blagodarnost na svetu kulturu, gdje mi čekamo u suštini Gospoda. I obećali je po desetju svome da dođe i prvi krišćani su mislili da će Gospod brzo da dođe. Tamo su stalno pričali Maranata, dođe Gospod. I mi to stalno pričamo Gospod. Ta svest je kod nas izgubila malo. Zbog toga što smo izgubili tu crkvenu svest, tu liturgijsku svest, gdje pripadamo i šta trebamo da radimo. Ostavio je svetu Eukaristiju, ustanovio je na veliki četvrtak isto. Sveta tajna večera je bila, gdje je sabrao svoje apostole, gdje im je omio noge, znači kaže ko hoće prvi među vama da bude, kaže tako ih je savjetom, a to ja savjetujem svakom od vas, kaže ko hoće da bude prvi među vama, neka bude sluga svim. I to da znate, prevelika je ljubav u služenju drugom. Možda to nam nekad izgleda malo teško, mučno, možda nam nemamo snage, fali nam svega i svačega, da znate, nekad i preko volje služeći, da znate, volite to drugu čoveka, da vidite kakav jeste, sa tim manama na distacijama i zbog toga mu služiš, zato što ga voliš. I zbog toga, ako hoćeš da budeš prvi, možda budeš sigurni. U svakome kažem, i u svome dobi, i u svome selu, i svima kažem, moramo da služimo jednim na drugim, tako pokaže po ljubav, prema jednim prema Hristu. Vidite, jer imamo mi našu prestavu, svešteno umivanje nogu, gde Hristus apostoli na peren, umiva noge pre svetu tajne pričešće. I kaže, kad god kaže, lomili su da hleb, kad kaže ovo činite, kaže smrt moj objavljene, vaskrsenje moje slavite u spomenu, moj rad. Znači, dok je sveta i veka, sveta Eukaristija i sveta liturgija će da bude prisutna, ako bude pričastnika na njoj. Zbog toga vam stalno pričam da je bitno da se pričešće, da dolazite da budete pričastnici tela i krvi Hristove na svetu liturgiju.